Драги мои, дали сте икада били у Авганистану, као што сам ја провела таму 9 година, радичи за Уединена нација? Дали сте икад били негде у свету у афганском ресторану? Немојте да сожалевате о томе. Ако не, онда ја вама предлажам да ви припремите афганско јело код себе куќе. Ево вама и книга, ево вама и рецепт, а ево вама и јело. По принципу брзо, лагано и укусно. Може да буде и као хладна закуска ако држите тоа у фриштора, а може да буде самостално јело, поготово за вегетаријанце, а може да буде прилог месу, а може да се служи са откуваным пиринчем или са кромпир пиреом. Бирајте ви сами. Афганска кухиња вам нуди много прилика да се играте са патлиџанама.